To ćemo se dotaći toga, nego reci mi otkud ti u muzičkim vodama. Pa eto, ja sam vratila. Šalim se. Jako sam dugo priželjkivala da se bavim time, samo sam čekala pravi moment i smatram da sam bila jako mlada da napinjem i započinjem odjednom sa svim, nego polako korak po korak i kad dođe do toga i kad ja budem htjela da objavim čime zapravo želim da se bavim, to ću objaviti. I naravno, došla je Sandra tu kao prava osoba i prava prilika i tako sam počela. Si došla bukvalno na velika vrata. Pa naravno. Baš si onako zakoračila dobro. Da, i baš sam srećna zbog toga i treba to dobro iskoristiti. Pesma, top. Reci mi koliko si učestvovala u toj pesmi i kako si reagovala kad si pripučala? Čekaj, u kom smislu misliš učestvovala? Potpuno učestvovala. Sam učestvovala. Ne, učestvovala u smislu teksta. Ajme, to prvo počnemo. U smislu teksta, da. Onda stylinga, koreografije. Već smo mi imali par pesmica u planu, međutim ja sam baš htjela da to bude jasno top, ti si top i da se napravi neka fora. Iskreno, meni je to sve ispalo baš cool. Ljudi su imali, bilo je raznih reakcija naravno i na spot i na pesmu. Naravno, to je moj prvenac, moja prva pesmica, tako da ja sam prezadovoljna i presrećna, pogotovo što su jaki ljudi radili na tom projektu i uopšte nije šala. A sad jedva čekam i druge projekte. I sad moram da se dotaknem komentara ispod pesme. Čitala si ih 100%. Zanima me, reši mi enigmu. Zašto ima toliko molitvi? Veruj mi da ne znam. ja bih voljela da znam, ali dobro, neka i. Ako imaš, ne znam, nekoliko hiljada komentara, ja mislim da jedno 98% su molitvi. Ljudi su stvarno onako kreativni bili, ali to su stvarno ozbiljne molitve. Zapamtila sam samo nešto za pingvine. To mi je jedino zapalo za oči. To sam bilo pozorno, ako ovo je pobedilo, definitivno. Ali ne stvarno, znači čitala sam komentare, stvarno hit čega je sve bilo. Znači kao ono, dozovi se pamet, je u tom fazoni, nisam skapirala što je poenta, ja čitam i baš ono komentarišem s mojim ukućanima, ako ljudi, koja je poenta ovoga? Kažu oni, pa možda se dozove pamet, i ko zna, vidiš da su normalni. Pa ne, nisu ni ljudi očekivali, a ja sam spremna na sve. Dobro, nije se to toliko strašno da pišete, ljudi moji, 99% molitvi ispod, znači, Bože me obrati. Svako neku svoju priču i to ću uvek. Istina. Istina. Uživali ko da jesmo. Da. Čak i dugasim ono. E, ja sam tu, ne znam zašto mi zvoni telefon. Dokle smo stigle? Stigli smo do molitvi. A neš, kako si ti to ono rezonovala? Više puta sam rekla da ljudi čim pročitaju tih par prvih komentara, odmah se zalepe za to i samo nastave tako. Znači, možda to čak i nije njihovo neko realno mišljenje, nego čim jedan kaže, ajmo i svi da kažemo isto. Znači, pre nego što je pesma izašla je bilo tih komentara. Ljudi su pisali u komentarima dok se pesma kačila sve i svašta i on vidi, ne zna da peva, vidi ovo, vidi ono, što neko ljudi čekajte, niste ni čuli. Tako da, hoću da ti objasnim da pisali su pre nego što su i videli i čuli. Zanimljivo, kao bravo mami i tati. Sam zanimljivo, u tom spotu imaš 17 ili 18 godina? 17, ali koja je razlika mjesec dana pre ili ranije? Realno, ali dobro. Realno nema razlike.